U najnovijem izdanju emisije Bez ustručavanja vaš i moj gost bit će Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Kupovina Kopernikusa je istovremeno ne samo pljačka, on je medijski udar, zato što naprednjaci hoće da kroz i tog kabelskog operatera, bez obzira koliko je mali taj operator u odnosu na SBB i Telekom, oni hoće da kontrolišu da se nigde ne može vidjeti ili čuti neka drugačija reč, opoziciono mišljenje, neka druga televizija. Oni zaokružuju i betoniraju medijski prostor. Stranka najgorih Srba, ili ti SNS, se priprema da kupi i prvu televiziju i O2 kanal sa nacionalnom frekvencijom od grčkog vlasnika Kirijakosa i oni hoće to da urade tako što će da obezbede kapital preko nekog kupca koji može to da uradi ili preko offshore kompanije ili direktno neko. Kako su pokupovali lokalne televizije po Srbiji? Kupio je jedan čovjek, mislim Radojica ili tako nešto zove, koji je neki prijatelj Bate Gašića. Suda po Srbiji sve lokalne televizije kupio, skoro sve kupio isti čovjek. Neke zatvorio, pretvorio u skladišta, a neke pretvorio u mesne odbore Srpske napredne stranke, medijske odbore, kao što je REM, mesni odbor SNS na Terazijama, regulatorno telo. Dakle, oni prave od svega ovoga jednopartijsku kasarnu, iz koje će da ima da se čuje samo ono što vam ja kažem. I ono kako tako Aleksandar Vučić. I samo ono što ja mislim, to može da se vidi. Oni već sada kontrolišu 5 od 5 televizije s nacionalnom pokrivenošću i 7 od 8 dnevnih novina. Oni već sada u potpunosti kontrolišu. Ali na ovaj način bi oni dobili punu kontrolu da taj grčki vlasnik mu ne padne na pamet sad on nešto da se predomisli ili da proda nekom drugom. Ne, oni će to da kupe. Te pare su sumnjivog porekla. Jednog dana kad se promene zakoni, prvo vlast, pa zakoni, kad se ubrzaju procedure, kad budu transparentnije, kad tužilaštva budu moćna kao u Rumuniji, onda će ti ta tužilaštva da rade kao fabrika u 3 smene. Znači, ja ne bi bio u koži tih tužilaca. Imaće toliko posla da utvrde poreklo imovine, da utvrde sve te sporne ugovore, da pronađu te tajne ugovore koje naprednjaci kriju. Ne zaboravite, subota, 20 časova, emisija Bez ustručavanja, KTV televizija.